Kaže Gospod za vas koji ste umorni od ovoga života, dođite kod mene, ja ću vas odmoriti. Svojom smirenošću, svojom ljubavlju, ja ću vas odmoriti. Predajte, uzmite moj jaram. Moj jaram je blag i lak. Pisala mi je jedna žena danas, jutros mi je stigao mail njen, koju ovim prilikom pozdravljam. Rekla je da je dobila leukemiju i da je bila na terapijama u bolnici 20 dana u prvom delu terapije. Da je bilo jako teško kada je saznala, ne može prihvatiti da boluje od neizlečive bolesti. Kako se to upakuje lepo i onda čovjek otvori širom oči, pa ja ću da umrem. Pa ti ćeš umreš svakako i da si zdravi, da ne boluješ od neizlečive bolesti, umrećeš. To ti je sigurno i to ti je jedino obećano u životu. Ako mi ne veruješ, ili na grobi. I zahvaljujem mi se što je puštala moje snimke dok je tamo bila. Tešili su je i pomogli su je da prebrodi krizu kroz koju je prolazila. Vidite računa, braći i sestre. Ja sam samo glasnik. Ne obožavajte nas glasnike. U redu je da nas volite. U redu je da se Bogu za nas molite. Ali mi smo samo glasnici. To što je vas smirivalo i odmaralo je to što vama sada daje smirenje i utehu, to nisam ja. To je taj isti Hristos zbog koga sam ja ovdje obučen u ovu crnu, možda nekima smešnu odeću. Zbog koje sam ja ostavio boje i uzeo na sebe onu poniznost. Zbog kojeg sam ja promijenio svoju ljubav i način života i gledanje na život. To je Hristos, braće i sestre. On nas zove, on nas miruje, on nam daje utehu. A vi o njemu slušate kroz moje besede. Nije do mene, nije do njega. Ako vam imate osjećaj smirenosti dok slušate ovo što ja govorim ili drugi sveštenici, ne znači da vam je falio takav sveštenik, propovednik, nego znači da vam je falio Hristos u vašem životu. Ako vam je falio Gospod u vašem životu, onda ga uzmite. Nalazi se na liturgiji pravoslavne hrišćanske crkve. Ruske, rumunske, srpske, bilo koje kanonske pravoslavne crkve. Idite i pričestite se, uzmite Gospodu u svoj život i bit ćete još smireniji, još opušteniji. Nećete gledati na post i na sve to kao neka pravila. Nikada mi nije bilo bitno, meni kao svešteniku, a ne verujem i drugim sveštenicima, da onaj koji priđe u crkvu bude moralno čist. Crkva je čistilište. A gde je čistilište, tu su prljavi ljudi. Bolnici nisu zdravi ljudi, nego bolesni ljudi. Mi smo svi zaraženi smrću. Mi smo svi zadojeni gordošću. Mi smo svi u zlu ležimo. U zlu se stvaramo. Ali to je naša prošlost. Kakva je sadašnjost naša, to je ono za što ja odgovaram. I svaki dan
I svako jutro i svako veče čovjek treba biti spreman da izađe pred svog tvorca. To nije opterećenje, to je život. Ja ne smatram nikada to opterećenjem, nego smatram životom. Neko će reći, pa ti si pop, to tako i treba da bude. Ja sebe ne gledam kao neko koji je pop. I kome je posao da voli, propoveda i tako dalje. Ne, braće i sestre, ja nisam zapošljiv. Mene Hristos nije zaposlio. Mene je on uposlio. Ali ja sebe gledam kao njegovog sledbenika. Njegovih reči, njegovog dela. I gledam da ispoštujem sve ono što on traži od mene. Možda neću uspeti. Možda neću znati, možda neću umeti. Možda neću uspeti da dođem do tih visina i do toga svega što bi trebalo kao jedan pravi uzorni hrišćanin, čak šta više jedan sveštenik. Ali ću se truditi. I učit ću druge da se trude. Neko će naći utehu u mojim rečima, neko će naći utehu u rečima drugog sveštenika. Ali to će biti samo pokazatelj da mu fali Bog u životu. Bez Boga mi smo bezbožnici. Onaj ko je bezbožnik, dakle onaj koji nema Boga u sebi, on nije bogat čovjek. On nikada neće biti bogat čovjek. Jer bogat čovjek ima Boga u sebi. Bez Boga mi nemamo večnost. Ako nemamo večnost, onda imamo prolaznost. A simbol prolaznosti je grob. Svi koji nemaju Boga umiru za smrt. I njihov život je pitanje kakav je i čime je ispunjen i kakvim radostima. Gospod nas zove da uzmemo njegov krst i kaže njegov krst stradanja je blag i lak, jaran. Jedna žena se muči mnogo kad pričamo i stalno razgovaramo i ona kaže muči se i teško je. Rekao, ženo, ti si mnogo preglupa. Zašto ti je teško? Pa ne mogu više ovo da nosim. Pa zašto nosiš? Pa bre, čija su leđa veća, tvoja ili Božja? Što si toliko tvrdoglava, što si toliko uporna, što ne daš Bogu da nosi to? On ima leđa jača za to, on je se to stvorio. Daj mu bre neka nosi, bre, oslobodi se tog tereta. Sve ona misli bolje će. Kaže, vraćaju se sin iz inostranstva. Ja to neću da se on vrati. Zašto nećeš da se vrati? Mislim da nije spreman još da se vrati. I ja kažem, rekao, godinama se moliš Bogu za tvoje dete, jel tako da? I sad kad se on vraća, ti se sekiraš i moliš se Bogu da ga ne vrati. Pa ja da sam Bog, ja ne znam šta bi radio, ja bi te se odrekao. Nego što, eto i on, bezgranična ljubav, milost, pa ne može. Neće. Ali sigurno koluta očima. Pa to što se vraća, to ti je odgovor na tvoju molitvu. A šta ako, ostavi se šta ako. Zahvaljuj se Bogu i moli se dalje za njega. I ćuti, ne pričaj. I kad strah obuzme čoveka, onda mu ne da, onda preispituje Božju volju. Božja dela preispituje, sve preispituje kad ga obuzme strah. To je čudo. Svoj korak, on ne može da napravi korak. Ako krenem pravo, ako krenem nazad, levo, desno, ma najbolje je da stojim, pa nije dobro ni da stojim. Čovjek poludi. Hrabro napred gazite. Krstite se i Bog će da vas usmeri.